Na drugoj sednici opštinskog štaba za vanredne situacije opštine Gornji Milanovac razmatrala se situacija oko vodosnabdevanja vodom za piće meštana Pranjana, koji se više od mesec dana snabdevaju pijaćom vodom iz cisterni koje doprema javno komunalno preduzeće. Neispravnost vode sa Vukašinovića Vrela, sa kojeg se snabdevaju 150 domaćinstava, dom zdravlja, škola i vrtić u Pranjanima, utvrdio je Zavod za javno zdravlje Čačak nakon što je u njoj pronašao ogromne količine fekalnih bakterija i zbog čega je nadležna inspekcija naložila da se vodovod privremeno zatvori. Angažovanjem javno-komunalnog preduzeća Gornji Milanovac, štaba za vanredne situacije i mesne zajednice Pranjani, očišćeni su rezervoari tog vodovoda i očišćen ispran ceo cevovod. Mi smo došli do toga da su već uzorci vode kvalitetni. Ono što je radilo ispitivanje javno-komunalno preduzeće sa svojom laboratorijom nam kaže da će biti dobri rezultati, međutim moramo sačekati tri zvanične uzastopne analize Zavoda za javno zdravlje Čačak kako bi nam oni potvrdili sa te tri zvanične analize da možemo meštanima da kažemo da sada je voda potpuno kvalitetna i možete je koristiti za piće. Dok se to ne desi, a biće do polovine sledeće sedmice, i dalje će javno-komunalno preduzeće obezbeđivati pijaću vodu za sve meštane koji koriste taj vodovod. I naravno, doneli smo danas zaključak da formiramo, to jest da mesna zajednica zajedno sa meštanima koji koriste vodovod formira jedan odbor koji će se baviti tim vodovodom, jer mi ovo sve što smo do sad uradili, što smo uložili sredstva, novac, ne samo za čišćenje, već i za automatsku hlornu stanicu i za panele za proizvodnju energije, obzirom da tu nema priključak struje, sve to što smo uložili neće biti dovoljno ukoliko se taj vodovod ne bude održavao. Predsednik Kovačević dodao još da javno-komunalno preduzeće već izrađuje projektno-tehničku dokumentaciju za novi vodovod koji bi se gradio u Pranjanima. To podrazumeva priključivanje na Rzavski vodovod sa čačanske strane koji je stigao do ruba Pranjana. Plan je da se dokumentacija završi do kraja ove godine i da se sa tim projektom konkuriše kod države sledeće godine kako bi se realizovao. Na ovoj sednici bilo je i reči o sutrašnjem danu civilne zaštite, pa je predsednik Kovačević iskoristio priliku da pripadnicima ovog sektora čestita njihov dan i tim povodom uručio zahvalnicu Milanovačkoj vatrogasnoj jedinici, jer su oni, kako je naveo, uvek prvi na udaru kada su u pitanju vanredne situacije bilo koje vrste.